Taka tranzakcja. Ne. Sloboda je savladala ekipu Zlatibor rezultatom 78-73. Nikola Pavlović, košarkaš Zlatibora. Kakve su tvoje impresije posle ovog meča? Pre svega čestitke ekipi Slobode na pobedi i na onome što su prikazali u dosadašnjem delu sezone. Večera su pokazali da su zasluženo tu gde jesu na drugom mestu. I ja im ovim putem još jednom čestitam na velikoj energiji, velikoj želji koju pokazuju na svakoj utakmici. To je to, ništa. Mi se okrećemo u sledećoj utakmici protiv Zemuna u gostima. To je to. Druga pitanja. Mašikola, šta je falilo Zlatiboru? Energija. Prvo poluvreme, katastrofa. Energija i želja za pobedu. Samo to. Ništa više. Gde je to nestalo u toj ekipi? Oni su imali veću želju, bili su motivisani, što nije smelo nikoga se desi, jer su mlađi od nas i eto, to je to. Sled ovog derbija 78-73, kakvi su tvoji utisci nakon meča? Pre svega želim da čestitam mojoj ekipi na stvarno dobroj utakmici. Cijela nedelja se pripremamo jako, skoncentrisani smo na svim treninzima bili i mislim da smo zaslužili da se nagradimo ovom pobedom. Znamo da je ekipa Zlatibora nas je dobila u prvom dijelu. Evo, revanširali smo im se. Želim da se zahvalim ovoj publici koja je došla u velikom broju da nas podrži, koja je osjetila svaki naš i oscilaciju, da nam da neki vetar u leđa i da donesemo ovu jako bitnu pobedu za nas, koja nam, nam daje veliku šansu da ostavimo na drugoj poziciji i da budemo u ove dva ligi. Čestitam ekipi Zlatibora da im se zahvalim na fair i korektnoj igri i moje ekipi još da čestitam na jako velikoj pobedi. Kakvi su vaši utisci? Da li je taj prvi deo meča koji ste prilično loše odigrali u mnogo čemu i odredio? Mi smo prilično loše odigrali celu utakmicu. Ne, samo prvi deo meča pre bih rekao da je Sloboda malo loše odigrala drugi, a ne da smo mi odigrali nešto mnogo bolje. Sve čestitke Slobode zasluženoj pobedi, ona je u utakmicu onako kako smo mi i znanje imali na terenu, trebala pobedi sa mnogo većom razlikom. Čestita im svaka čast, što kaže Pavlović, potvrdili su bez obzira na odlazak Utlašića i potvrdili su da zasluženo stoje tu gde jesu i svaka im čast, želi pun uspeha dalje u plasmanu. Mislim da su ovom utakmicom i završili taj neki deo i malte ne osigurali plasman u ABA 2 ligu. Puno im sreće, želim, čestitam im stvarno od srca jer su apsolutno zasluženo pobedili. Ono što nije valjalo, nama ništa, apsolutno nije novo bilo. Svi smo znali ove igrače i znamo ih. I upozoravao sam cijele nedelje, apsolutno cijele nedelje, na skok ofanzivne ekipe Slobode. Da je to njihovo najveće oružje, da taj ofanzivni skok daje dodatnu energiju, daje jednu sjajnu publiku koja tačno zna kad treba da navija. I to je presudilo. Znači, ako imate ovde podatak da je Simić imao 7 skokova u napadu, a Rasimović 6 i to u prvoj četvrtini, to je završeno. Znači, to je 13 ofanzivnih skokova u odnosu na cijelu ekipu Zlatibora koja imala 9. Njih dvojica, znači, što sam pričao cijela nedelja moje ekipe, cijela nedelja upozoravao sve igrače na ofanzivni skok i uopšte igru u skoku od strane Stefana Simića i od strane Ranka Simovića koji igra sa nevjerovatnom energijom. I pogledamo ovde da je Simić imao 12 skokova, a Ranko Simović 16. Znači, kako da izgubio utakmicu? Nemoguće izgubiti utakmicu. To je nemoguće. Svaka čast, mi smo super prošli sa 5 razlike, zaslužili smo da izgubimo mnogo, mnogo više. Sve čestitke ekipi Slobode. Mislim da mnoge stvari moraju da se promene, mi igramo. Uopšte nema nikakvog kontinuiteta, ni iz utakmice u utakmicu, ni uopšte u samoj utakmici. Nema kontinuiteta, mi igramo hladno, toplo, mi smo u stanju da damo 120 poena bilo koje ekipe, onda smo u stanju da jedva damo 25 poena za poluvreme. To je sramota, to nije igra jedne ekipe koja je napadačka i koja ima najveći broj postignutih poena u celoj ligi kao što je Zlatibor. To je potpuno loše, a to je, što on kaže, nedostatak energije, nedostatak želje u odnosu na ekipu Slobode koja je broj 1 u ligi po toj želji i energiji. Hvala, nije pitanje. Utisci vas neče. Dobro večer.
pozdravim sve. Evo, posle 18 kola i dosta oscilacija pri završetku veča i ovog puta se to ponovilo. Međutim, stvarno sam jako zadovoljan i ponosan na ove momke, jer pre svega, kao što svi znamo, Dušan Kutlašić otišao prošlo kolo. Ove sedmice smo imali mnogo problema, nisam teo pričati to pred Zlatibor. Dimitrije Nikolić povređen, Simić je trenirao u petak, samo veliki broj povreda, Danak veliki broj utakmice uzeo umor. Tako da stvarno čestitam ovim momcima na požrtvovanosti, na velikoj borbi. Malo sam se uplašio posle dobrog, jako dobrog otvaranja. Znao sam da je Zlatibor jako iskusna ekipa i da će se vratiti, da će se boriti do kraja. I uspeli smo ovog puta, iako smo imali tri, čini mi se, igrača sa pet faulova, nekako da utakmicu privedemo kraju i zabeležimo jako, jako važnu pobedu. Bojao sam se kako će ekipa odreagovati posle odlaska lidera. Nama je Dule bio lider po svim parametrima statističkim. Međutim, stvarno, jako mlada ekipa i pokazali su stvarno da imaju karakter. Veliko je nedoumica bila za mene od čega su ti mladi momci, da li će protiv Zlatibora koji je u prosjeku 7-8 godina iskusniji, stariji od nas, da li će imati karaktera da odigra ovako jednu dobru utakmicu. Zahvaljujem Subotičkoj publici koja je stvarno opet napunila halu, mislim da je bio divan ambijent, bodrila ove mlade momke što sam samo tražio pred utakmicu i mi smo zabeležili 15. i veoma važnu pobedu. Ekipi Zlatibora, čestitam na fair, dobroj utakmici, malo su slabije otvorili, međutim vratili su se. Čestitam na fair i korektnoj igri i želim im puno sreće u nastavku prvenstva. Mi moramo radimo još jače, ovi mladi momci moraju napreduju, mislim da najviše napreduju kroz ove utakmice i spremamo se za sljedeće gostovanja. Posle toga ide kup, tu treba da svi mi uživamo, ljudi u klubu i stručni štab i igrači, tako da još jednom čestite Zlatiboru, a mi idemo dalje. Hvala.